pičko jedna. Završili smo. Završili smo. Ja sam kao drug ekstra. Hoćeš da kažeš da stavljaš u isti rang mene i njega? E, stani, Zoli. Ne, ne! Sačekaj, sačekaj. Odmah ma strekiš. Odmah mi odgovorim. A vidi, drugarstvo ima svoje rangove. E, to da. Ali on je moj drug. Da. Pa i Ša je moj drug i kojeg mnogo volim. Dobro. U drugarstvu! Sva hvala! Ne, kod nas je drugarstvo! Kaže šalj mora. Jesmo mi drugovi? Drugovi se ne divaju za sice. Nažalost, ja moram samo da kažem da smo mi trenutno samo drugo. Nisi me saslušala? A šta sam ja rekao? Pičkice, Anđelo. Davaj, davaj. Evo malo. Malo nešto da stavim u usta. Izak. Thank you. Topla sreća. To, Zolina, ima kasine šta te voli kurac. Mrtla si bez kasine, Zolina. Pošla se Irma, sad će li pacijonje, pa mora ponovo da se zavozi. A ovo sad što se desilo na sastanku? Tu će da da dva. Šta tu će? Tu će da da dva traje. A ne znam gde mogu to da ti kažem. Da. Idemo ljubavi, uz mene budi najjači od stvari. I kad se vole... Ne direktno. Ali indirektno. Nisam ja sebi održala reviju. Ja idem odavde. Kada ćeš vidjeti kako se ponaša glava? O, ti si prikrivena? Da. Ja sam sasvim normalna. I psihopata sam. I monstrum. Kako je rekla Jovana da sam monstrum. Sad ćeš da vidiš kako se monstrum ponaša. Sada ti si skenaš.